seća svog djetinjstva. Počeo sam sve više u stvari da komuniciram na taj način. To je, pa jeste s jedne strane i moj lični problem zamora pre svega, od borbe za objavljivanje i tako dalje, a s druge strane i objektivno situacija u našem, kažem, književnom podneblju, naša književna scena, kao što i sami vidite, vrlo je osiromašila kad je u pitanju časopisi, književni i tako dalje. One retko izlaze, gužva je, a i stalno se pitate ko to još čita. Pa sad, bez obzira koliko čovjek bio ezoteričan i rekao pišem samo za sebe, ipak mu je želja da neko, ipak, da neko to pročita. I tako, mislim, ja pišem stalno, ali s objavljivanjem je druga stvar. To je drugi problem. Iako sam radio i kao izdavač i kao knjižar, i vrlo su mi poznati problemi koji postoje i tako dalje, pa se onda nekako, možda i zbog toga, jer onako ne osuđujem da ode pod izdavače i kad ne, ja imam super, od čega ćemo spiti lepo za živinu, teško da mi to pade na pamet i onda sam malo mi to ranjeno si rekao, a sad je gotovo, sad je sad, pade ću nešto. Može Hollywood nešto da kupi. Mislim da je to čeka. Ja mislim, da. U kompletu. Savor film. Da, dobro. Mi smo već na neki način fini kako i doliko je i počeli. Hvala što ste došli. Mi se da danas imamo razloga da se radujemo upravo nečemu što je odgovor na ovo o čemu je Gosan Čurgus govorio, a to je jedna vrsta intimnog nespokojstva i osjećaja da je pred nama velika gužva, jer to bi mogli da kažu i lekari, i profesori, i svi redom. Danas je veliko zasićenje u svim profesijama, a profesije zapravo na neki način sve manje. Ali uvek kroz istoriju možemo da vidimo da postoje oni koji obeležavaju epohu na drugačiji način, uvažavajući okolnosti u kojima jesu i ne ljuteći se na te okolnosti, nego prevazilazeći ih. I čini mi se da je ova knjiga upravo jedna od onih. Naravno da to autor ne može i ne sme da kaže, zato što ne samo i svoje skromnosti, nego zato što i sam ima potrebu da svojom radoznalošću, imaginacijom otkriva nešto, a da toga možda i nije svestan, ali je na nama kao akademskoj zajednici da upravo prepoznajemo tu vrstu kvaliteta i da kažemo da, to je ono pravo u ovom trenutku i to nam na izvestan način ne odgovara samo zbog onoga gde jesmo i šta jesmo, nego zbog onoga što dolazi. Muzej melankolije je jedna od onih knjiga koje je medijski univerzalno. Dakle, ovo je samo neka vrsta vodiča kroz jedan drugi svet, svet koji podrazumeva i jednu i drugu stranu. Dakle, i ono što je spomenuo, ukazao je to je da ne samo da voli, nego i da aktivno učestvuje u digitalnom svetu. Jer digitalni svet i književnost u digitalnom svetu se danas naprosto ne može ignorisati. Ljudi imaju potrebe, posebno naših generacija, da se žale na svoju više nespokojnost u tom svetu, nego što se zapravo žale na te mogućnosti. To je ono što zapravo, o čemu često možemo da govorimo, da književnost i dalje jeste vrlo aktivna i da je obogaćena digitalnim svetom, a ne nagrđena. Jer onaj ko ne ume njome da upravlja, on se žali na svoju nespokojnost, a ne na to što je nije osvojio. Ovo je knjiga koja upravo pokazuje kako se može institucionalizovati u novim okolnostima ono što se piše. Kako se to što se piše i dalje može povezivati s onim što se zove umetnost. E sad tu dolazimo do jedne tačke koja je meni, moram reći kao uredniku, bila vrlo zanimljiva. I ovo je odlična demonstracija jedne vrste eruptivne, kreativne sile koja to prevazilazi, a to je da se ponovo susretnemo sa nekim rečima bez stida. A to je, na primjer, umetnost, književnost, bliskost,
To su reči koje se danas, rekao bih, izbjegavaju, jer nekako imamo utisak da ćemo da kažemo nešto, da ćemo ogoliti nešto i da ćemo biti povređeni koristeći takve reči. I onda dolazimo do ove magične reči melankolija. Lepo je bilo ono što smo započeli, uostalom sigurno da ću o tome mnogo lepše govoriti kazao kasnije, ali ono što je mene impresioniralo ovde jeste taj ključni esej i jedno međužanrovsko pisanje, uopšte nećemo da ga obeležavamo, ali za mene je divno zato što je mapiralo zapravo jednu vrstu institucionalizacije naših osjećanja, jednu vrstu kreativne ili trenutne inferiornosti, ali dovoljne, sa dovoljnim potencijalom kao što ga svaki kvasac ima. Dakle, može da se upotrebi, može da bude hleba, ali i ne mora. I to je ono što je u ovoj knjizi zanimljivo, što ona nudi onu vrstu perspektivnosti, mogućnosti, daje jednu vrstu žanrovskog ili međužanrovskog nadrastanja, daje jednu oplemenjujuću viziju nekog drugog ko u tome učestvuje. Ako se sećate onog Lesnina podvučeno žutom, niko nije znao šta je podvučeno žutom, ali to je ona vrsta prazne poruke u koju se čitalac ili korisnik toga ugrađuje. I svako ima neku svoju projekciju. E tako i ovde. Ovde je davanje jedna vrsta institucionalizacije kroz muzej, zapravo kroz jednu vrstu literarne zaštite uspomena koje svi imamo i koje imamo prilike i mesto, sada tehnologija nam to omogućava i mesto gde to možemo sve da smestimo. Ta vrsta kolektivne kreativnosti ili poziva, apela na kolektivnu kreativnost je sigurno jedan od najvažnijih, ne samo zadataka koji je sebi pisac postavio, nego upravo i onoga što leži i u onoj drugoj reči koja je takođe podjednako magična kao i ova, to je projekat. Projekat je jedna ružna reč koja je prisutna u našim životima, ali možda bude i oplemenjujuća. Evo ovde imamo taj pokazatelj. Zato što nekada se to zvalo elaborat u samoupravno doba, nekada pre toga se zvalo drugačije kako ono bilo, recimo u 19. veku, plan sa programom. Koristimo neke reči i danas. Ali u svakom slučaju, ispoljavanje ili institucionalizacija nekih namera. E sad to kad kažete umetniku ili kad umetnik upotrebi tu reč, to malo dođe onako malo zaboliti, zato što je to ona vrsta institucionalizacije koja nije oplemenjujuća, malo vreća, je li tako? E, a danas umetnik ipak mora da da jednu vrstu čvrste strukture u koju se mogu useljavati i drugi i da razumeju šifru koju im on šalje. Iz toga je, recimo, ovaj plan, da tako kažem, ili predlog autora Velimira Ćurguza važan, zato što daje priliku da nadrastemo vreme preko institucionalizacije onoga što mi zapravo svi želimo, ali nekako, pošto je reč o intimnim stvarima, nemamo s kim to da podelimo. I taj muzej melankolije je zapravo ne samo sećanje ili prisećanje na nešto što je prošlo, na nešto što je naša biografija koja sada se uliva u zajedničku istoriju, u zajedničku povest, nego je to istovremeno i potreba da se svi kreativno angažujemo, da se nađemo na jednom mestu i da nam ponovo bude podjednako lepo kao što nam je bilo u tom periodu koga se vrlo rado sećamo. A da ne govorim samo o nečemu što je izmaklo, nečemu što je fizički dodirljivo i što je istinski iz našeg okruženja, podsjetit ću vas samo da kad budete pročitali, naći ćete tamo jednu tačku koja je određujuća, možda za nas, mlađe, ne za vas, starije, a to je 68. Za nas su se mnoge stvari promenile 68. I tu se u potpunosti slažem sa Kazom da je to odredišna tačka naše ideološke, jedne radne čitanja naše budućnosti. Tada smo zaista živjeli u jednom plemenitom prostoru. I dan danas mi baštinimo taj prostor. Jer od 68. do, tako reći, do juče smo imali jednu vrstu otvorenosti, kreativne radoznalosti, nečega što je ispoljavano sa velikom, velikom dozom potrebe da učestvujemo aktivno u jednom zajedničkom životu. Kad kažem zajedničkom, uopšte nisam mislio samo na jugoslovenski prostor. Jugoslovenski prostor je bio šifra za otvaranje mnogo šireg prostora. Ono što se danas dešava, a to je ponovno zatvaranje, potreba da se svi
nađu na svom guvnu, koja će nas mnogo koštati, je sasvim nešto suprotno od tog vremena. To je bilo vreme monumentalnosti, vreme ulaska u jedan širi kulturni prostor koji jako dobro u mikrostrukturi opisuje Kaza u nekoliko eseja. I to je najznačajniji, rekao bih, jedna najznačajniji osjećaj čitaoca kad uđe u ovo čemu je pisao Kaza. Daje tu vrstu ideološke otvorenosti, mogućnosti da se primaju nove stvari, da se učestvuje aktivno u kulturi koja je zajednička, koja se kolektivizuje na različit način i ne ignoriše ništa, nego naprosto biva oduševljena i nečim drugim. Svega, dakle, ima onoga za čim čeznemo, a što se sada vrlo aktivno gubi. I zbog toga je ova knjiga na neki način važna i za ovaj trenutak, zato što nas podsjeća na ono što je ljudsko. I prosto, pod znacima navoda, preti onome što se danas u ideološkom smislu dešava, to je da se sami isključujemo iz komunikacije. Zato je ova knjiga divna, jer nas podsjeća kroz neke detalje, kao ona priča o kitu 52. godine, 63. Ja nisam tad bio tu, zato sam zvao. 53. godine ta priča je fascinantna o kitu u Beogradu. I naravno, ono na šta, sa čim i završavam i na šta vam ukazujem i molim vas da to pažljivo pročitate, jeste Pavirce na kraju. Zapravo tu se negde Kaza ispisuje, da tako kažem, i poziva nas sve zajedno da učestvujemo. I zato i ja smatram ovu knjigu projektom, zato što ćemo svi na neki način učestvovati, a na kako? Tako što ćemo biti, proći ćemo kroz Srbiju i pokušat ćemo da izmamimo od svojih slušalaca budućih njihove priče koje će biti deo jednog zamišljenog muzeja melankolije. Jer to je ta vrsta prisjećanja će otići ukoliko ne bude institucionalizovana, ne bude pohranjena, ona će otići zajedno sa svima onima koji te priče nose. A ako odemo, na primjer, u Dimitrovgrad ili u Novi Pazar ili u Novu Varoš ili u Apatin, tamo ima sigurno zanimljivih priča od onih koji su najzanimljivijih, od onih koje imamo stalno u Beogradu i koje uglavnom pretresamo po kafanama, doduše sve manje, ali i to je jedan od časnih zadataka i umetnika i onoga ko umetnike prati. E sad, ja bih voleo da nam i Kaza ispriča nešto što se vezuje zapravo za ovu našu Republiku Doćo, jer ova knjiga je stvarno ono Doćo ili zakon, vidjet ćete, to je Republika Doćo i tu sam ja oduševljen bio takođe. Staran, bio sam kupen i tu ima jedan spomenik Golubice. To je isto za njih. Pa dobro, to moramo i da podigna. E sad, evo, to će Kazati sad malo na priča. Ali, još jedan dodatak da ne zaboravimo, to je, dakle, ta vrsta medijskog komponovanja ili multimedijskog komponovanja, dakle, ovo je knjiga koja može vrlo lepo da bude u digitalnom svetu, od audio nadalje, i evo, ja vam obećavam da će ona biti pročitana, pored ove jedne koje je već pročitana na trećem programu, bit će i ove ostale, jer smo se dogovorili da imamo i te knjige za slušanje, što se sad sve, ne znam kakve je vaše iskustvo, ali vidim da ljudi vole da čitaju sada, to je da slušaju malo u kolima ili kad trče ili negde, i da je, pored onoga o čemu smo malo pregovorili, da su prestali da pišu, da smo prestali da pišemo, oni su rukom, evo sad su prestali i da čitaju, ali im je milo da im neko čita, prosto ta potrošačka paradigma je došla do jedne tačke koja je onako fascinantna. Ali svejedno, neka slušaj, imate nešto pametno. Eto, hvala vam na pažnji, ja sad evo dajem reč i utemeljitelju Muzeja melankolije. Znači šta, problem je što, izvinjam se što kažem, problem je što faktički audio knjige su jako, jako popularne, ali kod ovako mladića kao što ste vi i kao devojčica kao što sam ja, zato što klinici su navukle samo muzika da im zuju ušima, a te knjige koje su audio, bez obzira, vraćaju se na klasike, znate, vraćaju se na Tolstoja, na Dostojevskog i tako dalje, to ljudi kupuju
obrazovanih srednjih godina, starijih godina, zato da bi im vreme koje provode u kolima, a koje postaje sve duže, bilo na neki način opremenjeno. Znate? A... Vera, da ti kažem, ima još jedan faktor za našu mladost, a to je zato što im se povećava dioptrija i onda im je lakše da čitaju kad im neko drugi čita. Razumiš? Nije mi zato da kad voze, ja gledam svi, meni klinci koji ne nose naočare, imaju... Bokne. Ne bokne, ne. Već imaju, ne bokne, već imaju onaj za CD u kolima i stave i slušaju vrlo ozbiljne knjige, zato što mogu, imaju vremena, imaju dva sata tamo, dva sata natrag, četiri sata. I divno, divno na popune vreme. Tako je. Znaš, a treba njih naučiti ovde kod nas. Ja bih da se nastavim to što ti si rekao, a mislim da je to dosta važno. Ovo je nekako knjiga koja je jako veoma, ne samo dorčovska, nego beogradska. Jer je prepuna beogradskih toponima. Najveći broj priča je autentična sečenja i rekonstrukcija. A postoje i jedna, dve priče koja je čista fikcija, ali opet smeštena u određene ulice, kraj, zgrade itd. Ova fotografija koju vidite pozadi, to je namenjeno za muzej Melanholije, ta zgrada postoji. To je u Crnogorskoj, na onom malom skveru, pored Brankovog mosta. Ona je, zgrada je prazna u Donjem Belu, gore uveče vidim neka svetla, gde još neko stanuje. I onda sam ja, kad sam u glavi birao mesto gde bi mogao da bude muzej Melanholije fizički, onda rekao, jao, baš bi ova zgrada bila super. I onda smo imali u Photoshopu aranžirali i napravili, eto sad smo smestili. Onda su neki se primili i pitali, pa kad će to da se otvori, pa jel možemo mi nešto da donesemo i tako dalje. Neće ona verovatno nikada postati neki muzej, propašće kao i mnogo toga, ali ostane priča. I ta zgrada i to mesto se sačuva. Ima dosta takvih mesta. Ovde na uglu Višnjićev i Stahinjića bana, gde ima onaj mali deo, onako, uglič, trave i neki par drveta. Ja sam tu zamislio da se napravi jedan spomenik Pepelutinom kolenu. Tako da, i objašnjam zašto, kako, šta bi to značilo. Tako da, to su priče, a koje su istovremeno i neke ideje o pseudoprojektu. Postoji jedna priča koja je deo projekta, to je Kit u Beogradu. I ta priča je nastala tako što je bila noć muzeja pre 3 godine u galeriji Ozon, tamo na Andrićevom vencu. Ja sam pisao priču koja se zove Kit u Beogradu i opisao taj događaj. Pre toga sam jedno 10-15 dana pre toga sam objavio u novinama na sajtu i svuda i pozvao ljude da mi šalju svoja sećanja, fotografije, šta god, vezanog za taj događaj, taj kit koji je sa Raba doveden, sa Paga doveden u Beograd i prikazan tu, čega se ja sećam kad sam imao 4 godine. I onda sam počeo da dobijam tekstove, fotografije, sećanje i onda sam rekao u sebi, e pa, ljudi imaju potrebu da se okupe oko nekih događaja, da se sete nečega. A taj kit u Beogradu je za tu moju generaciju stariju bio neki čudesan znak tog sveta koji postoji i tako dalje. I onda sam ja pisao tu priču uživo. Kad kažem uživo, to znači rekao sam, evo ja ću sedeti 2-2,5 sata, napisat ću priču,
to će biti javno, jer to što piše vidjet će se na ekranu i dići će se gore na YouTube i onda ćemo imati ceo proces pisanja sa prepravljanjem, ispravljanjem, dodavanjem, lutanjem i tako dalje. Priča nije velika, ima oko 4 šlajfne, ali tu 4 šlajfne svašta toga može da upadne. I želeo sam onda da se to postaje gore kao YouTube i da ljudi vide kako ide taj proces. Moj ili nečiji drugi nije važno. Nažalost, IT me nije razumeo, pa nije se nije bio stavio to YouTube i to je izgubljeno, ali sačuvana je priča. Ali hoću da kažem, na taj način sam ja dolazio i do projekta. Kad sam to napravio, onda sam rekao, pa zar se generacije ne okupljaju oko određenih događaja, oko određenih sećanja, koje nisu samo, da ga kažem, vojno-političke prirode, nego i svakodnevne. Neki put bizarne, neki put šta god. Ja sam živeo tu u kraju, u Stahin Čabana, i sećam se jedne godine da je neki mini pik vo se otrgao, da su terali na negde, vjerovatno da presude, iskočio s kamiona i jurio s takim čabane i znam je celog ucala. To se priča o tom, nesretnom volu koji je pretio i kao krop u onom španskom gradu, jer ti pampioni, jurio. Znači, ako postavimo takve događaje, ako pišemo, ako pričamo, mi u stvari pravimo jednu čudnu mrežu sećanja, mnogo veću od nas. I to jeste pravo sećanje nekog grada. A ova knjiga je spomenik Beograda, onom, da kažem, od posle Drugog svetskog rata pa do godina ovih poslednjih ratova. I ona je melanholična u tom smislu što je svako sećanje manje više zbog prolaznosti i starenja u tom znaku. Ali s druge strane ona nije tužna, ja bar mislim. Ona otvara neke prostore za diskusiju, za razgovor, za identifikaciju nečeg potpuno novog i drugačijeg duha grada. Mi koji smo, kažem, Beograđani, jako ponosni na tu energiju, na to sećanje, na tu istoriju Beograda, ali kao da se stidimo da ispričamo te priče koje nisu priče herojske, pune žrtve i ovo umiranje i tako dalje, priče obične, jednostavne. I mi kao da stalno krijemo tu našu unutrašnju, da kažem, malograđanštinu, te punjene paprike, mirisnih ovih palačinke, taj zajednički život. Znači, knjiga ima tu, ajde da kažem, taj ukus, ima tu, ja bih rekao, sitno zrnastu strukturu. Ali to naravno nije dovoljno da bi priče išle dalje. Ja mislim da sam povezao nešto što se retko povezuje i što mi se čini da otvara prostor. Otvara stvar. Da smo željni da čujemo ljudski glas. Da ovde u elektronskom izdanju će moći nečeg moći jedan YouTube, da bi priči Slavuj čuli kako pevaju Slavuj, kako peva Ševa i kako su različiti, a tu se pozivam i na one stihove iz Šekspirovog Romea i Julija, gde pričaju o gdje se plaše da li je to Ševa ili je to Slavuj, da li je dan ili je noć i tako dalje. Jer to je, tako da kažem, ta dimenzija je nešto potpuno novo. Ja bih voleo da mi počnemo da je koristimo.
i da se umrežimo nekako sa tim pričama. Jedan mojih ideja o kojoj nisam pisao ovde, ne može se sve staviti, jeste da pravim male, kratke filmove priče koji se digitalno mogu na YouTube staviti o određenim delovima Beograda. I da ih vidite kao film, a da čujete glas o tome. I onda mislim da bi to imalo, da bi to bio mnogo bolji putokaz, orijentir i vodič od bilo kog vodiča koji pravi turističke organizacije. Ne znam, nekako, svi smo volili, bar već je nas, one priče Dublinci i uvijek smo zamišljali nekako zaljubljeni u Beograd i Beograd imao te energije Dublina, iako nikad nismo bili u Dublinu, ali samo smo čitali Joyce-a i čemu vam se da znamo jako dobro Dublin. U Beogradu je pisano, naravno, pogotovo o predratnom Beogradu, a naročito o Beogradu iz 19. veka. A nekako mi se čini o Beogradu od 50-ih, 60-ih godina pa prema ovamo, na taj način nema toliko. Ima, ali nema toliko ovaj knjiga. Nisam ja ništa kalkulisao, doktorio sam od sebe. I ništa. Volio bi da se, da pročitate. Onda pričamo.